U Srbiji ponovo više od 2000 zaraženih, 2282 koronavirusom za samo 24 sata. Kao i prethodnih dana, u glavnom gradu situacija je najdramatičnija kada je reč o broju obolelih, gde je registrovano 1144 nova slučaja, što je do sada najveći broj. Time je Beograd ponovo dospeo na prvo najkritičnije mesto u zemlji. Posle Beograda po broju novo registrovanih slučajeva slede Novi Sad sa 219 i Kraljevo sa 60. Odmah za njima su Niš 50, Vranje 32, Zrenjanin 29, Pančevo 25, Sremska Mitrovica 22 i Ljubovija 20. Ostali gradovi imaju manje od 20 novih slučajeva. Srbija inače poslednja dva dana ima više od 2000 zaraženih. Kako upozoravaju lekari, bolnice se pune prebrzo, a u Beogradu ponestaje mesta.